Eto, poštovani gledalci, vratimo se posle ovog muzičkog zadaha u studio. Sa nama je naš treći gost, Miki Damjanović ili Milanče Show, umetničko ime, je li tako? Jeste, Milanče, inače Milan Damjanović, pravo ime i prezime, devojačko. Devojačko? Da, je bivši sportista, uspešni sportista i... Još uvek, prvog Balkana, jedini prvog Balkana Srbije u badmintonu. To je iz Ohrida. Pa ko je ti? Ovo je medalja... Ti si elita, to samo Englezi igraju, evo. Ne, i kod nas ima i Šabac, i Kragujevac, i Kruševac. Koje godine si svoju prvo mesto? 2018. i tad sam pevao pesmu u lijepom starom gradu Višegradu, povodom toga. Kako ide refren? U lijepom starom gradu Višegradu, gde duboka Drina vjekovima teče, ostane mi samo tužna uspomena. Ašikova s dragom skoro svako veče. Presjeti ga sad sa vicem! I kaže vicem koji je baš za zadrugu. Kaže kako žene američke, ruske i srpske kako špioniraju muževi žene kad su na putu. I kaže priča Rus, ja kad odem na put, ja lepo nađem agente, oni prate moju ženu, gde god žena moja ide, on za njom, ja lepo dođem s puta, pustim, dovedem agente i svaki mi priča. Bila ti je žena tu, bila tu, bila tu i sve se zna. Kaže Amerikanac, pa to zastarilo. Mi imamo kamere, postavimo, ja stavim kamere svuda gde se moja žena kreće. Dođem, pregledam kamere i vidim gde je bila. A Srbin kaže, je bre, to je mnogo skupo, bre. Ja imam, bre, sistem, ne košta ništa. Odem lepo na put, ostavim ženu kod kuće, radi šta hoće, ja lepo dođem. I vidim komšinica kopa u bašti. Je li komšinica, je li kurvo, je li kopaš? Ja kurva! A dok si ti bio na putu, tvoja žena bila sa Mikom, Stevom, Perom, Vlasom i sve saznam, a ništa me ne košta. Jaj, brate! Sreće nosi vas! Sreće nosi vas! Ja moram da kažem da ste ispeli takođe, džentlmen, da ste stvarno doneli nama ovde po jednu čokoladu. Hvala vam. To je mali znak pažnje. Mali znak pažnje koji znači puno. Vidi se šta je old school, gospodin. Da, videli ste i vi, dragi gledalci, kako treba za 8. mart. A mi smo ovde povodom neke druge prilike. Povodom pesme. Povodom pesme, kako se zove pesma? Učiću u reality. Učiću u reality. E, si spreman sad odmah ovde da... Odmah može, ako je playback spreman. Reži, ali imate spremno, molim vas. Eto, tu može. Samo sekund, vi se zagrejte. Može. Idemo! Počinje kao Mortal Kombat ili američki ninja. Dragi taktičari, dobrodošli u reality show. Derem, sujem, bijem, glumim žrtvu, suze lijem. Da se derem, sujem, bijem, glumim žrtvu, suze lijem. Dragi takmičari, večeras gledamo vaše snimke. Pljujem, polivam i gađam. I
I bez stida i bez srama, al će biti mnogo blama. I bez stida i bez srama, al će biti mnogo blama. Eto meni ruke spasa, jer narod će da me glasa. Onaj što za hleba nema, al bit ću mu glavna tema. Onaj što za hleba nema, al bit ću mu glavna tema. Dragi takmičari, večeras su vaše nominacije. Napisao jedan trak himna. Ima još ovo! Ima još dve. On će da suho peve, on će da ti... Imamo još dva minuta. Čekaj, uživo. Stani, uživo ide, ajde. Smoj ću se s Kingom stignem, samo da svoj rating dignem. Telefonom ću da snimam, za novine bombu imam. Telefonom ću da snimam, za novine bombu imam. Pa im predam sve đuture, na naslovne da me ture. Mali će mi biti svet, kad postanem ja deset. Mali će mi biti svet, kad postanem ja deset. Kad sve prođe, kad izađem, znam, lepo ću da se snađem. Idemo malo muzika. Hvala! Bravo, legendo! Svaka čast! Znaš što moramo da uradimo? Moramo da odvedemo Mikija u neki profi studio. Ovo mora da izađe na svetlost dana. Ovo moraju svi... Treba himna da bude. Navajša čovjek da treba bude himna umjesto dnevnika. Znači, bez zebancije, kad ti organizujem neke ozbiljno studio, idemo, snijemo, sve će biti bukvalno spontano. Nažalost, stigli smo... Tako. Aj, volite, ne mogu da dišem. A mogu bi i buženje. Stigli smo do samog kraja emisije. Obećajte nam da ćete doći opet da pričamo kako ste došli na tu ideju za tu pesmu, jer stvarno ste onako, vidi se da pratite reality, da ste upućeni jako. Hvala ti, Anđela, hvala ti, Čorba. Hvala vama. Pratit ćemo emisiju. Nadamo se da ćete vas dvoje otići na taj put zajedno. Večeras 8. Vidimo se sutra na istom mestu. U isto vreme, možda malo drugačijem sastavu, bilo je ovo sve za danas. Srećan 8. mart svima, mašine. Srećan 8. mart! Ovo ćemo da snimati.